Sjećam se da si pričao skandal i sad sam se sjetio da je u stvari skandal radio. Ja sam uglavnom sa sedativom to radila. Radila sam i sa skandalcima. Kilotona. Tako. Ti iz kasina su čudni. Oni baš, kad im dolaze bendovi, oni traže koju će pevačicu. I onda tako malo vole. Zavisi kako s kim. Čudni su. A znaš kako ti prolazi pesma? Rekao mi je Filip da ima 900.000, kad je gledao tamo, meni je to strava za prvu pesmu, bez promocije, bez ičega. Bukvalo bez ono... Kako ne? Bez reklame. Prva pesma, znači... Nije ni sa kim fit, nije ništa ono. I na, to na Pinkovom kanalu koji ima 200.000 pretplatnika. Meni je to strava. Mislim, generalno su moji nastupi na Pinkovom kanalu dobro prolazili. Na Pinkovim zvezdama. Iako nema puno pretplatnika. To mi je baš ono, baš mi je bilo čudno. To je super, znaš kako, iskreno, ja nisam gledala, ali uđem da pogledam, nisam gledala Pinkove zvezde, ali uđem da pogledam kad vidim tako na YouTube-u. To mi iskoči. Devojka oduševila žiri svojim vokalnim sposobnostima. Ja ne gledam, eto tako kad vidim negde neki nastup. Da, ja kao, ajde da vidim, da uđem. Mada slabo to, ne, baš nisam... Za mene je bilo zapalila cenu Stasom i glasom. Uglavnom Stasom i glasom. Jer ja sam pevala to, Afrika, Ramale, Ramale, sve te. Ne, ja sam tebe spazila u fazonu Plavuša i bila si slična meni i onda sam te tako videla i onda kad te Dada šminkala, rekla mi je kao, je da šminkam neku Pinkovu zvezdu, možda je znaš. Ja rekao, ko je? I ona kaže, Sara Redić. Ja kažem, je, pa... Videla sam ono, Plavuša i... Onda mi je valjda Milan rekao da ulaziš. Pa si ti njega pitala ti radi na tog radi. I onda mi je on rekao... Ne bre, Dada ti je rekla 100%. Ne. Ja sam njoj rekla da mi treba šminka za spot što pre. To je možda bilo posle. Ne mogu se. Pesma spot na brzaka, majko bro. Čuti, ja sam mislila. On nije ni završila. Šta bre, nije završila bre, koliko pesama do sad imaš bre? Da, okej to, ali sad šta treba da izađe? Koliko je dugo vremena prošlo kad si završila takmičenje? Evo ovako. I izbacila svoju pesmu, koliko je dugo prošlo? Ovako, sad ću ti kažem moju biografiju. Evo, nađelo nije mu dobro. Juče svakim ćemo. Evo je mala Milica. 8 mjeseci. Ne lupaj bre, molim te. Znači, negde u aprilu, maju... Izašla je prva pesma. U aprilu. Ne. Sam se pojavila i meni je rekao Popović kao... Pošto sam se ja zahvalila, kao završila sam, nisam prošla. I on kaže meni kao, nisi u pravu. I Zorica mi je rekao, Brusli, kao, nisi u pravu da nije tvoja godina. I onda je Popović rekao, ja za tebe imam posebne planove, idi kući i pevaj. I ja tu u trancu bila, rekao, a nemam pojma ništa, ništa, nikako. Ja sam lupala tako mjesecima. I preko leta sam saznala za grupu da ću tu ući, vamo tamo, u septembru smo počele. U septembru smo počele. U oktobru smo izbacile prvo pesmo. I raspala se negde u...